Mi smo ovde o mršavljenju, ali ti krenuo ono i ponedeljak. Znaš, ono, od ponedeljka treniramo, od ponedeljka mršim, od ponedeljka sve. Imaš i ti viška, da li tebe da šaljemo kod Kenana? A? Možda možemo ti završimo sad nešto? Upravo tako, draga Dea. Dobro jutro, to su u novom jutru. Prelepa si. Evo, kao što vidiš, nemam problem sa viškom kilograma, ali nećemo imati ni problem sa lepotom. Ti da, si božanstvena da jutro, spredivna... Predivna haljina, jutros predivan dezen. Znaš šta, kod Kenana vrlo rado, ali možda kod nekog Kena pre ili kod neke Barbike. Možda za početak da budemo lepi kao upravo jutros ovde i da budemo glamurozni sa doktorkom Majom Jevđević, kod koje smo došli da upravo propratimo danas na ovih 14 stepeni, očekuje se 16, napolju pada kiša, dok dobuje kiša u ritmu tam tama kroz noć. Ovaj, dobro jutro, želim već dobar dan na televizija Pink, doktorki Maji. Mi smo u, da kažemo, ordinaciji za estetiku i ono što smo mi jutro došli vas da pitamo, obzirom da je sada trenutno nešto što je najaktuelnije u našim životima, to je imunizacija, znači primanje vakcina za zaštitu protiv koronavirusa. Da li vakcina utiče na naše zdravlje u kombinaciji, to je kod vaših damica, pretpostavljam da one najviše dolaze, u kombinaciji sa nekakvim preparatima koje koristite u estetskoj medicini? Dobro jutro svim gledalcima vašim i vama. Ne, za sada nemamo dovoljno, naravno, informacija. Ova vakcina je nova i pratimo šta se dešava. Obzirom da je dosta naših kolega, odnosno mojih, pa i ja, imunizovali smo se i nemamo nekih reakcija, odnosno nikakvih, nisu se javile, to je ono što se prati trenutno. Tako da za sada apsolutno primena estetskih intervencija poput botulinskog toksina, hijalurona, mezoniti i tako dalje, sve ono što se radi u jednoj ordinaciji nije, znači, kontraindikacija za primjenu vakcine. A botoks u kombinaciji sa vakcinom, jer znamo da je to najpopularnije? Znate kako, botoks jeste jedna popularna metoda, to je botulinski toksin koji je lek i apsolutno je bezbedan. Ja bih samo savjetovala pacijentima koji prvi put rade ovu intervenciju da sačekaju od revakcinacije, recimo da prođe jedno dve ili tri nedelje iz razloga da se lepo proprate efekti kako vakcine, tako i botulinskog toksina kada neko prvi put radi. Kod pacijenata koji su već ranije primenjivali ovu vrstu intervencija, apsolutno se radi. I opet bih samo stavila ono što je najvažnije, da se ovakve procedure rade isključivo u ordinacijama i da ih primenjuju isključivo edukovana lica, to su samo lekari. Da bi to bilo bezbedno. Upravo, znači vaš zaključak je da se bez straha možemo i dalje ulepšavati i kao što su moje kolege u studiju upravo rekle, možemo i, da kažemo, mršaviti uz, naravno, stručni nadzor stručnih lekara. Mora biti stručnog nadzora upravo zbog toga, jer mora se pratiti ako se desi neka neželjena reakcija da se adekvatno reaguje od strane lekara. Znate koja je najveća žena, heroj, devojka koju sam upoznao u svom životu? Dejica Đurđević. Htela sam da kažem. Upravo na jučerašnji dan na njenom Instagramu je sve, što se kaže, bilo lepše od lepšeg, jer je Dea bravo. Neko ko slavi život svakog dana. I treba, sve najbolje. Hvala. Hvala vama. Idemo direktno u studio, veliki pozdrav od mene jutros, Dea. Ti si najveća kraljica i neko koga ja gigantski obožavam i ti to znaš. Filipa, pozdrav za tebe i lepoticu iz salona lepote. Nego. Sad se odjavljujemo, želimo pošto...